Strašno je glupo i uvredljivo, ali uvredljivo uvek bilo kada neko govori žene glasaju ovako zato što je neko lep. Žene i kad muškarca biraju, ne biraju ga zato što je lep, biraju zbog drugih osobina, biraju ga zbog onoga što ima u glavi. Žene su te koje mnogo bolje od muškaraca razumeju jednu poruku na kojoj ja insistiram i od koje neću da odustanem, pa makar izgubili sutra. Zato što znam da nam je to donelo prve rezultate. Prve rezultate koje možete da vidite iz celog sveta. A to su poruke koje govore o miru i stabilnosti. Mir i stabilnost su za nas najvažniji. Tek tada naša deca imaju sigurnu budućnost. Tek tada možete da računate šta je to što možemo da uradimo za dan, dva, za godinu ili dve. I ja znam da to žene mnogo bolje razumeju od muškaraca.